to si rekao radi ovoga, radi ovoga. Ja sam bez veze rekao. Ja sam htio reći ime Garcia, ja bih rekao ime Garcia. Pa bar sam ja bez, ja sam rekao Poms. Zakaj sam rekao Poms? Pa zato čovjek 10 mjeseci, ne znam koliko, možda ja krivo pričam, 7-8, radi kao nakon Bjelice bez licence. Komu je dozvolio? Pa nisam mu ja dozvolio, ti, nekomu je dozvolio. Kak je Rojas radio u Šibeniku? Ko predstavnik kluba isto koji ovaj. Nekom to pa za prva liga. Navodno tom Rojasu je bila licenca u dolasku. I onda će oni sad izvlačiti iz ovoga šta je ti pričamo, da sam ja protiv stranca. Pa ne, majstore, daj mi ista pravila u Hrvatskoj, njima, kao meni u Austriji. Znači, da razjasnim jednu stvar, ljudi. Dođe Željko Sopić u Emirate u Azerbejdžan, potpiše ugovor. Dobar dan, molim vas, licencu i diplomu. Nemaš. Nema ugovora. A tu kod nas može, pa predstavnik kluba nema problema. Pa kako ne? Aha. Ali ko daje poslije utakmice izjave? Predstavnik kluba. Predstavnik kluba. A ne, kao trener piše. Piše trener, da. Da.